koje želim da postavim odnosi se takođe na Aleksandra Vučića i na Marka Đurića. O kakvoj pobedi rezultatom 10-0 na separatističkim izborima na Kosovu i Metohiji oni govore? Gde je tu pobedio srpski narod? Da li je pobeda države Srbije i srpskog naroda na Kosovu i Metohiji što smo uskratili ustavno pravo Srbima na Kosovu i Metohiji da biraju svoje organe, lokalne organe vlasti po ustavu i zakonima Republike Srbije i što smo ih naterali da učestvuju na separatističkim izborima separatističkih vlasti iz Prištine? Da li je pobeda i da li je to razlog za slavlje i veselje što je pobedila takozvana Srpska lista, što su pobedili ljudi koji su na vlast doveli ratne zločince Hašima Tačija i Ramuša Haradinaja? Dakle, upravo njihovim glasovima oni su postali takozvani predsednici Republike Kosova i predsednici vlade takozvanog Kosova. Da li to treba zaista da slavimo? Zamislite situaciju kada bi se Madrid, španska vlada i španski narod radovao i slavio pobedu neke španske liste u Kataloniju, Kataloniji koja bi pobedila na separatističkim izborima u Kataloniji. Ja samo želim na kraju da kažem da i ovaj parlament i ova skupština imaju obavezu u skladu sa Ustavom da pokrenu postupak za razrešenje kako predsednika Republike, tako i vlade Republike Srbije za drastično kršenje Ustava, i to je naša obaveza kao narodnih poslanika, a i vaša obaveza predsednice Narodne skupštine Republike Srbije. I na kraju ću samo reći da mi je zaista žao što sam očigledno bio u pravu kada sam prilikom inauguracije predsednika, odnosno Aleksandra Vučića, ovde u ovom domu Narodne skupštine zajedno sa grupom poslanika držao transparent "Neću izdajnika za predsednika". Hvala.